Nema veze, srećna sam zbog toga što ću jesti svoj čokoladni hot dog. I preliću ga sa čokoladnim sirupom. Izgleda cool. I ja bih voleo da probam čokoladnu viršlu. Moram je uzeti. Suzy, vidi šta je tamo. Kako je naivna. Dok Suzy traži ono čega nema, ja ću pojesti viršlu. Ne vidim ništa. Očigledno se zakučinilo. Čudno. A gde je viršla? Zašto je ovdje ostao samo čokoladni hleb? Mislim da znam ko je to uradio. Zak, jesi li ti ukrao moju viršlu? Kako si mogla to da pomisliš? Naravno da ne. Zato što još i lažeš da bit ćeš čokoladni sirup u lice. Joj, šta to radiš? Sad sam lepljiv i prljav. U stvari, baš mi se svidjelo. Sad mogu pojesti još više sirupa.